predlog, da se pratite o nedelju. Ova nedelja je dosta prošla skromno u obeležavanju 10 godina pobede nad režimom Slobodana Miloševića. Dakle, taj datum je bio 24. septembar. Vatromet je izostao, kao i bilo kako gromoglasno sećanje na taj dan. Čini se da je ovo jedna od nezgodnijih tema koja se rado preskače i hajmo da imamo na mestu broj 1 šta su zabeležile, makar vesti, činjenice samo ta, evo ovo što razgovarimo, da je taj isti Vojislav Koštunica, danas opozicije, jedan od najnepoželjnijih sagovornika, kako govore naslovi protekle nedelje, Bin Laden za evropske ambasade, da je Ivica Dačić umeđu vremenu postao potpredsednik vlade, a da svi koji su tada bili saborci Vojislava Koštunice danas tvrde da su uvek mislili se najgore o njemu i da je to bilo ovako čista jedna marketinška namešteljka da on bude kandidat za predsednika. Predlog broj 1. Dragi, hrabri sugrađani, oslobođeni narode, mi smo u analizama ovog istraživanja jednog dnevnog došli do zaključka, i to je Zoran ponovo formulisao, nama treba kandidat koji ima takve cipele da 80% Srbije ne bi menjao cipele sa njim. Znači, neko ko je skroman, koga bije glas da je dobar, da je pošten, bez obzira što on to nije. Ali pitanje je bilo samo da morate protiv Miloševića bi napravili koaliciju i sa Crnim đavolom. Ako bi sada neko pomislio da ja možda tugujem za tim danom, ne. Mislim da je to, osim toga što je u tom trenutku bilo bilo teško za Socijalističku partiju Srbije, na kraju bilo i dobro. Jer da nismo od tada pali, ne bismo tako rano i ponovo ustali. Prošle godine Ivica Dačić bio je dobitnik nagrade za najevropljanina i sva je prilika da bi to moglo biti Tomislav Nikolić sledeće godine. Predlog broj 2. Mi smo se složili oko toga da se treba boriti protiv politike da Evropska unija nema alternativu. Dakle, oko toga nije bilo sporenja. Samo Srbija nema alternativu, samo porodica, samo život nema alternativu. Tako da i Srpska napredna stranka i Demokratska stranka Srbije su zaključile danas da treba odustati od politike da Evropska unija nema alternativu. Više verujem gospodinu Nikoliću kada direktno razgovaramo, nego kada tumačim njegovu izjavu koja je možda nespretno i u određenom kontekstu izrečena pred novinarima. Tomislav Nikolić posle sastanka sa evropskim ambasadorom u Beogradu rekao da za sada nema koalicije sa DSS-om. Dakle, ja nikada nisam rekao da Evropa ima alternativu, ja sam samo rekao da Srbija nema alternativu. I gospodinu Dežeru sam to objasnio, kao što sam još nekim zainteresovanim ambasadorima objasnio i poslao stenograme razgovora sa novinarima i stenograme dve svoje ili tri, dve televizijske emisije i jednog intervjua datog Tanjugu, u kojima sam zaista potpuno jasno obrazložio stavove Srpske napredne stranke. Posebno bih na kraju želeo da pozovem Srpsku naprednu stranku da bi možda bilo dobro da stenograme konferencije za štampu i opšte razgovora koje smo prošlog ponedeljka imali, koje smo vodili u prostorijama Srpske napredne stranke, pošalju i nama, da i mi imamo prilike da ih vidimo kao što su poslati stranim ambasadorima. Deset godina kasnije Čedomir Jovanović je predsednik opozicione stranke LDP. Čini se jednako rado viđen na pomenutim ručkovima kao i Tomislav Nikolić i gledamo njegovu analizu događaja u ponedeljak, predlog broj 3.
Meni je pomalo grotesno to. Da li su se čuli Voja i Toma? Čuli su se Voja i Toma, razgovarali su preko posrednika, doći će Voja kod Tome, Toma je primio Voju, Voja je rekao šta misli o Tomi, Toma je rekao šta misli o Voji. Ako ste mislili da ste ih razumeli, upravo govore nove rečenice jedan o drugome i ono što sada govore nema nikakve veze sa onim što su govorili do pre pet, minuta. Srpska radikalna stranka izlazi sa bilbordima već od leta. Srbija čeka Šešelja u Sava centru, kako se procenjuje 4000 ljudi čekaju Šešelja, predlog broj 4. Profesori pravnici, analitičari, predstavnici parlamentarnih stranaka Državne dume i članovi Ruske akademije nauka i umetnosti uz rukovodstvo Srpske radikalne stranke prisustvovali su skupu na kojem je predsjednika SNS-a izjavio da je ozbiljno zabrinut za zdravlje Šešelja i poručio da neće dozvoliti da se u Haškom tribunalu ponovi scenario smrti Slobodana Miloševića. Zato ćemo učiniti sve već od sutra da sprečimo eventualno bilo kakvu nameru da se Vojislavu Šešelju u Hagu nanese zlo, jer više ništa drugo ne mogu da urade sem da donesu oslobađajuću presudu. I mi taj dan čekamo. Čeka Srbija da se vrati Vojislav Šešelj. Rusija je trebala ubiti. Čeka Srbija da se vrati Vojislav Šešelj. Rusija je trebala bi još pre 15 godina da istupi sa predlogom da osuđenici odleže svoje zatvorske kazne u Rusiji. Rusija do sada to nije uradila. Ali, nadam se i u tome mogu da pomognu naši deputati, ali sada predlog treba da bude sudije u zatvor, a Srbije osuđenice na slobodu. Sergej Pramerc protekle nedelje opet iznenađuje i ovo se svrstava takođe kao moguća loša interpretacija. Dakle, apeluje na Brisel da ne popušta pritiske predlog broj 5. Serž Bramerc nije zadovoljan saradnjom Srbije sa Haškim tribunalom. Za mene je veoma važno da bude sasvim jasno. Moj junski izveštaj kaže da iako postoje oblasti u kojima je saradnja dobra, insistiram snažno, a to ponavljam i danas, da kada je reč o beguncima, nismo zadovoljni i mora biti učinjeno više. Hteo bih da iskoristim ovu priliku da poručim onima koji nose političku odgovornost u Evropi i van Evrope, da oni imaju dužnost da se pobrinu da podsticaj, da ne kažem pritisci, ostanu, jer na kraju krajeva oni mogu imati najznačajniji učinak. Naša procena je da jučerašnji izveštaj gospodina Pramerca s odnosom stvari na izveštaj iz juna koji je podnet već za sumnje, da je ono koliko će krenuti da je opravi. Tu na neki način došlo do neke zabune u samoj interpretaciji njegove izjave. Intenzitet aktivnosti nije ni za jotu manji nego što je bio pre dva ili tri meseca. Naprotiv. Dakle, naprotiv. To što Mladića i ove teme nema u medijima, ne znači da se intenzivno ne vrše operativne potrage za preostala dva haška optuženika. Prema tome, ovo je jedna prilično neravnopravna, uslovno rečeno, medijska borba, gde mi moramo da trpimo sve udarce koji stižu, a ne smemo da odgovaramo i ne možemo da odgovaramo što iz objektivnih, što iz subjektivnih razloga. Nama ne treba polemika sa glavnim tužiocem iz prostog razloga što dogod ovu priču ne završimo, bit će ovakvi ocena i političkih pritisaka. U domovini Herkula Poirota policija je uhapsila pokrajini Limburg jednog slikara, misleći da je haški begunac Ratko Mladić, piše belgijska štampa. Belgijska policija je ranije ovog meseca dobila dojavu da je Mladić u jednom hotelu u Sint-Troidenu. Moškarac je vozio kola nemačkih registarskih tablica koje pripadaju njegovoj devojci iz Srbije. Nakon ozbiljnih priprema i dozvole iz Haškog tribunala odlučeno je da se ta osoba uhapsi. Međutim, ispostavilo se da je u pitanju belgijski slikar Freddy de Graeff.
Prošle nedelje saznali smo i da Mišković nema više političku podršku kako je imao do sada i da je moguće da njegov cilj bio hapšenje Mirke Forca. Ostalo je između redova da saznamo ko je to Mišković umeđu vremenu okrenuo leđa, komu je to uskratio političku podršku i da li u vreme kad imao je neko hapsio i koga je to hapsio i koga je sada osujetio da hapsi Milku. Predlog broj 6. Ja naravno nemam političar iza sebe, nemam političku podršku, ali to nije ni bitno. Mnogo je bitnije da li je on ima u ovom trenutku. Dakle, za mene, za čitavu ovu zemlju, za sve nas u Srbiji mnogo bitnije da li on ima političku podršku i ja mislim da je on nema više na onaj način na koji je to nekada bio. Hoćete da kažete da je cilj Miroslava Miškovića po vašem osjećaju i pretpostavci bio da budete uhapšeni? To hoćete da kažete? Vrlo moguće. I 2010. godine jedno od najmanj misterioznijih pitanja ostalo pitanje finansiranja stranaka. O tome govori predlog broj 7. Profesorka ekonomskog fakulteta Danica Popović istakla je da pitanje koje država i javnost treba da postave sebi je zašto je uopšte neko dobio privilegovan položaj. A sad je moje pitanje, a zašto baš on? Pa mora da se nekako državi zahvalio. Hoću samo da pitam, ajde da otvorimo temu, da li monopolisti finansiraju političke partije? I šta ćemo mi onda ako je taj gospodin, novi monopolista, baš bio najpredusetljiviji prema nekoj političkoj partiji? Šta ćemo onda? Kasnije i dalje nije rasvetljeno ni jedno ubistvo ni jednog novinara, ni Slavka Ćuruvije, ni Dada Vojasinović, ni Milana Pantića. Nije rasvetljeno ni jedan pokušaj ubistva novinara, nije rasvetljen slučaj Dejana Anastasijevića, nije rasvetljen slučaj svih ostalih batina. Oni koji je rasvetljen i oni koji su uhvaćeni, dakle nepodačeni Teofila Pančića, su odlučno osuđeni na 3 meseca sa uvažavanjem argumenta advokata da dečaci imaju tek 17 godina, a da im je ovo prvo krivično delo. Predlog broj 8. Na podaci na novinara Teofila Pančića osuđeni na 3 meseca. Tužilaštvo ocenilo da je kazna neprimereno mala i najavlja žalbu. Nisam dovoljno pametan da shvatim šta je poruka takve presude, šta je poruka za ovo društvo. Ova presuda i sve ovo u vezi sa njom uopšte nije moj problem, ja nemam ništa od toga i sa tim više. Mislim da je ovo naprosto problem ovog društva. Prošle nedelje je policajac sa opštine Vračar, Dragan Nikolić, pronašao 8.000 evra i vratio ih vlasniku. Nema ni jednog medija koji ovo nije zabeležio, nema ni jednog medija koji ti to nije zabeležio sa oznakom neverovatno, neobičajeno, svaka čast. I dakle, da, svaka čast, a zaista problem društva, zašto je to svaka čast i šta je bilo prirodnije da ako niko drugi, makar policajac, vrati pare koje je našao predlog broj 9. Gost vesti, policajac koji je na bankomatu kod hotela Park pronašao 8.000 evra i vratio ih vlasniku. Vesti počinjemo neuobičajenom priču. Na bankomatu kod hotela Park jedan ruski državljanin zaboravio je ni manje ni više nego 8.000 evra. Policajac Vračara Dragan Nikolić pronašao je taj novac za kasnije i zaboravnog ruskog državljanina. Kako bismo mi reagovali u takvoj situaciji? Gost vesti upravo je policajac Dragan Nikolić. Gospodine Nikoliću, dobroveče, pre svega sve čestitke na ovom potezu. Recite mi, kad ste videli tolike pare na bankomatu, kako ste, koja vam je bila prva reakcija? Iznenadio se, jednostavno. Ne znam, nemam reči. Šta su vam rekli kolege? Svaka čast. Svaka čast.